uhvatite za ruke i vodite. Dovede tamo drugara, evo ima mjesto tamo. Ode tu sa drugarom. Možemo da krenemo. Da se čujemo. Slušaj ovamo. Evo. Više. Evo, po treći put smo domaćini učenicima i nastavnicima iz osnovne škole Selnica u Dravi. Prijateljstvo u drugarstvu se nastavlja. Pročitat ćemo domaćine, pročitat ću goste. Prvo ću čitati onu decu koji se znaju između sebe. Ako ste uzeli voće, popili sok, domaćin sa svojim gostom ide do autobusa, roditelj nek prati domaćina, uzimate stvari i idete kući, doma. Dolazite sutra do 15 do 10 sa domaćinom i gostom u školu. Da li smo se razumeli? Da razumeli se. Do 15 do 10, onda imamo program 3, da kažemo, druženja. Prvo oslikavanje jednog zida u školi prijateljstva, drugo poligon, malo fizičke aktivnosti i treće kviz. Posle toga
je ručak i onda ste domaćini i gosti slobodni. Uveče dolazite oko 7 sati, 19 sati na žurku, na druženje u sali malo do 21 ili do 9 sati. Da li je to jasno? A na žurci onda dobijate sledeće instrukcije za četvrtak, jer u četvrtak idemo na izlet, jeste, tako je. Naši domaćini, pre nek što krenete, programe ste dobili, javit ćete se nastavnici Danijeli da vam da spisak nastavnika i telefone, ako nešto zatreba, da u ponoći se javite, dogovoreno? E sad idemo prvo, one koji se već znaju, krećemo od ovih, da kažemo, starijih osmaka, Lazar Bulajić i Nino Novak. Date se, ako ste završili pod stvari, čao. Važi. Martina Bolehradski i Špela Stopar. Tu su. Dogovoreno. Teodora Martić i Zala Zamolov. Desne. Javljajte se, dobro. Anastasija Jovanović i Eva Novak. Aleksandar Stević i Matic. Matic Dev. Ok. Marko Burgački i Jako Breznik. Đorđe Garić, Rok Hatler. Ok.
Dobro nam došli, dragi naši gosti, nastavnici i učenici. Srećni smo što sa vama možemo da podelimo ove lepe trenutke. Na početku našeg programa reč ima direktor škole, gospodin Stanimir Pavlović. Dragi učenici, poštovani gosti, roditelji, gosti iz Slovenije, u ime kolektiva i dece želeo bih da vas pozdravim što ste došli na proslavu našeg dana škole. Pre nego što počnem sa onim delom po kome smo mi, da kažem, poznati, predstavljanjem vama, roditeljima i ostalim gostima, dece koji su osvajali nagrade na takmičenjima, ja bih pročitao samo pozdravno pismo, to je čestitku od pokrajinskog sekretara za obrazovanje, propise, upravu i nacionalne manjine koje je upućeno ovoj školi. Poštovani učenici, nastavnici i ostali članovi kolektiva, u svoje lično ime, kao ime zaposlenih u pokrajinskom sekretarijatu, čestitam vam dan škole. Vaš rad i vaše zalaganje proteklih decenija nisu ostali neprimećeni. Vaše aktivnosti kroz Dečiji savez, posete odbojkaša i pesnika, rad školske biblioteke, doprinose da vaši učenici i zaposleni žele da provode vreme u školi i van svojih obaveza. Posebno smo ponosni kad vidimo da vaše učenice krase bilborde grada Novog Sada kao pravi biseri. Prijateljstvo sa školom iz Selnica ob Dravi govore da kao školska ustanova oplemenjujete svakodnevnicu kroz razvoj prijateljstva, tolerancije, multikulturalnosti, što je svojstveno za područje autonomne pokrajine Vojvodine. Možete biti ponosni na dostignuća koja ste kao kolektiv ostvarili. U želji da i dalje nastavite ovim putem uspešnog obrazovanja, još jednom vam čestitam dan vaše škole i želim vam svima mnogo uspeha u životu i radu. Pokrajinski sekretar, gospodin Mihalj Njilaš. Sada ide onaj deo na koji smo mi kao nastavnici i radnici ove škole uvijek ponosni, ali ove godine imamo jedan mali, da kažem, problem, pa ja ću vam sad izložiti, razumećete me. Od 950 učenika koji su prošle školske godine, znači govorimo o prošloj školskoj godini, pohađali školu našu, 175 učenika je izašlo na opštinsko takmičenje. 55 učenika je osvojilo na opštinskom takmičenju jedno od prva 3 mesta ili prve 3 nagrade. A 32 učenika je osvajalo nagrade i mesta na okružnom takmičenju, a imamo i 2 učenika koji su išli i na republičko takmičenje. Zbog, da kažem, nemogućnosti da ovoliki broj zaslužne dece ove škole pročitam, jer bi ova svečanost trajala mnogo duže, ja se unapred izvinjavam deci koja su učestvovala i osvajala nagrade na opštinskom takmičenju, što neću moći zbog vremenskog ograničenja da ih pročitam, ali njihova imena će biti na panou koji ćemo od ponedeljka zakačiti u holu škole, tako da će svi koji dođu moći da vide razred, imena njihova, predmete u kojim su učestvovali, mesta i nagrade koje su osvajali. Pročitat ću, znači, samo sada one učenike koji su učestvovali i osvajali nagrade na okružnom i višim takmičenjima. Krenut ćemo od jednog takmičenja koje smo mi ove godine, to je prošle školske, prvi put učestvovali, to su čitalići, i gde smo odmah osvojili veoma zapažene rezultate.
Iz Čitalića na okružnom takmičenju, pored velikog broja na opštinskom, treće mesto osvojili su Kuburić Aleksa, Stupan Luka, drugo mesto Arsić Zona, Jatić Ksenija i Radovanov Vesta. A 3 učenice su išle i na republičko takmičenje, od kojih je Đerić Milica osvojila prvo mesto, govorimo o republičkom takmičenju, a Jovičić Teodora i Demetar Elena drugo mesto. Molim ove učenike da izađu ovde, da ih vide. Iz srpskog jezika na okružnom takmičenju prvo mesto je osvojio Matej Nedaković, a drugo opet Teodora Jovičić. Iz mađarskog jezika na međuokružnom takmičenju drugo mesto je osvojio Viktor Ivanović, iz matematike na okružnom takmičenju su učestvovali Nemanja Ljubojev i Iva Mančev, Ivanka Petrović, Stefan Stašuk i Jelena Volarević. A nagrade su osvajali Andrej Pavlović drugo i Tijana Mičić drugo mesto. Iz biologije na republičkom takmičenju učestvovala je Ljiljana Zuković. Iz hemije na okružnom Lana Zrnić. Pored ovih, da kažem, naučnih disciplina, naša škola je ponosna i u sportskim takmičenjima, pa imamo rezultate i u fudbalu za dečake, gde su prošle godine treće mesto na međuokružnom takmičenju osvojili Strahinja Milovanović, Filip Velemir i Srđan Isaković. A da ne kažemo da je fudbal samo muški sport, mi kao škola smo jaki i u ženskom fudbalu, pa je ekipa naše škole takođe osvojila treće mesto na međuokružnom takmičenju. To su učenice Anastasija Vuksanović, Natalija Vuksanović, Lana Zrnić, Lara Bačković i Vanja Velemir. Od pojedinačnih sportista i sportova, istakle su se Miki Čanja u skoku uvis, a u plivanju Dušan Radanović i Saša Pešić. A posebno smo ponosni na Anđelu Jauković, koja je na republičkom takmičenju iz gimnastike osvojila prvo mesto. Kao što, cenjeni roditelji, deco i gosti, znate, po odluci Saveta roditelja davnih dana, svi učenici sad ovde prozvani i učenici
koja, eto, izvinjam se, još jednom nismo prozvali, ali čije će ime krasiti ulaz škole sa rezultatima koji su postigli, dobit će poklon, bon ili vaučer, što je običaj ove škole, u knjižari Univerzal, da po svom nahođenju kupe pribor i ono što ih zanima od ponedeljka ćemo im uručiti u svojim odeljenjima. Sad bi samo 6 učenika koji su, da kažem, osvojali najznačajnije rezultate, podelio im ovde plakete, a ostalima bi se zahvalio uz ovo što sam napomenuo. Pa, molim. Viktor Ivanović, Milica Đerić, Elena Demeter, Teodora Jovičić, Ljiljana Suković, i Anđela Jauković. Pokušajte obuhvatiti sve ove talente. Se još jednom zahvaljujem, a posebno njihovim mentorima koji su ih spremali za ove divne rezultate. Najbolje za rođendan škole, želim vam puno uspjeha i u buduće. Pozdravljeni, dragi učenci, delavci šole, gostje tukaj, spoštovani starši, iskreno se vam zahvaljujem za vse lepe trenutke, ki jih preživljamo tukaj za starši. Kmalu vas želimo tudi pri nas v Sloveniji na osnovni šoli Selnica ob Dravi. Nasvidenje. Za one koji ne znaju, prijateljstvo sa školom i druženje Selnica ob Dravi, evo 5. put se nastavlja. Mi smo bili njihovi gosti, oni su 3. put naši i kao znak male pažnje za gostoprimstvo koje nam oni pružaju kad mi odemo tamo i za sve, nadam se i mi koje njima isto uzvratimo, mi smo spremili jedan simboličan ključ naše škole kao znak da su im vrata naše škole uvek otvorena. Morat će pomoć.
kuća. Ovde učimo, družimo se i sve više rastemo. Poslušajmo kako se u školi zabavljaju naši mlađi drugari iz 4. i 5. razreda. Škola nije zgrada, što ko stražar mirno stoji. Školu čine želje, koje mladost kroji. Želje tajne, što se slatko kriju, i ideje razne, što ko kiša liju. Škola nije gonič, koji đake goni. Škola je radost, kad zvonce zazvoni. I odmor veliki, i odmor mali, ponekad i osmeh nekoj đačkoj šali. Škola je drug iz drvene klupe, sve uspomene lepe kad se jednom skupe. Nekad je i puno rada, ali sigurno nije zgrada. Jutros u trolejbusu situacija strašna, baki je na leđima školska tašna. Bako, bako, videh stvari svakake, ali još ne videh školu za bake. Slušaj, dete, ove reči moje, škole za bake ne postoje, već one stvari svakojake, dodaj da u školu bake vode svoje unuke prvake. Plavi zec. 3 sam zemlje prelazio i 3 gore pregazio i 3 mora preplovio, dok ga nisam ulovio. Plavog zeca, čudnog zeca, jedinog na svijetu. Ovaj zec zna da svira, ovaj zec zna da plete, ovaj zec ručak kuva, ovaj zec kuću mete, ovaj zec lesti u mene, ovaj zec žeti u mene, ovaj zec šiti, piti i francuski govoriti. Sve razume. Plavi zec, čudni zec, jedine na svijetu. Ja ga htedo vama dati, da vas mije, da vam šije, da vam pije, da vam kroji, da vam broji, da vam plete, da vam mete, da vam kuva, da vas čuva, slike šara i francuski razgovara. Plavi zec, čudni zec, jedine na svijetu. Stavi zec u torba, pa požuri svoje kuće. Ali kad bismo ispred kuće, stade žećiš da šapuće. Pustim lovče, hrabre lovče, da očeš nam kosu, dumjem lice, isprem stas, da doteram glas. Neka vide deca plavog zeca, čudnog zeca, jedinog na svijetu. Pusti zec iz torbaka, ali se zec ne očešlja, ali se zec ne umi, niti seče nokte, niti stroji stas, ni dotera glas. No pobeže, oj nevoljo, nakraj sveta, oj nesrećo. Plavi zec, čudni zec, jedini na svijetu.
jednu trojku, hitno se javiti Gojku. Menjam celu lutku, svoje seke jule, u svakom trenutku, za sladoled, dule. Braćine puške i mačeve, menjam za šuške i tračeve. Moja lutka traži kujnu, menjam za nju moju ujnu. Menjala bih svu biblioteku svoga tate za jednog zeku. Izgubljena bitna, polovina vica, stvar je vrlo hitna, zabrinuta cica. Haljinac cica mojoj lutki treba, dajem pola vica za haljinu, beba. Dobio sam od dekice para, pa sad tražim posao bankara. Tražim drugaricu za igru mice, koja ne vara i ne krede jednice. Prodajem polovan šraf, Mikica zvani hlap. Jeftino prodajem brige, da skupim pare za knjige. Ništa ne menjam, ne prodajem ni ne kupujem. Ne tražim stan, ne tražim posao, ništa nisam izgubio. Ne umem ni da pišem male oglase. Prosto volim da vidim svoje ime. Pepi zvani lep. maštamo i ne znamo šta ćemo. Više o ljubavi reći će nam učenica 8. razreda Jovana Isailović u svom
gubile glave, osvali kontinenti, prelazili okeani, snimali filmovi. O njoj su pevali pesnici, opisivali i proučavali stručnjaci. Pred njom smo svi jedni. Ona ne poznaje razlike i ne prepoznaje vreme, godine, pol, bogatstvo i statuse. Bez razloga, uzroka, povoda, zarobiti prvo oči, onda srce uplašeno, uznemiri celu dušu i napravi pometnju u mislima i u krvi. Ostaneš sam, bez daha, ravnoteže, zdravog razuma i sve bi da si nešto lepši, nešto viši i tanji, interesantniji, a sve izgledaš gluplje. Samo jedan pogled, jedna iskra su dovoljni da te pogode pravom srce. Kad se njeni koraci približe, knedla u grlu zastaje, gušiš se, a reči ne izlaze. Samo rumeniš u obrazima i ušima. Sam se odaješ i u zemlju propadaš, a trenutak kratko traje. Besan si na sebe zavezanog i smotanog. I unapred planiraš susret, smišljaš reči koje možda nikad nećeš izgovoriti. Nemaš vere ni hrabrosti i nadu si izgubio. Onda se desi, sasvim slučajno, blagi dodir, nežan čerljiv pogled od kojeg zadrhtiš. Pijan od ljubavi peva ti srce, a sutra možeš da se razočaraš, posrneš i padneš. Ali budi hrabar, ustani i moli za oproštaj, jer ona prašta i razume. Hodaj polako, diši duboko, ne teraj je uvredama i ljubomorom. Možeš krila da je polomiš, ni ne slutiš koliko je ljudi nikad nije ni upoznalo. Da je nema, ne bismo postojali. Zato, kada je prepoznaš i shvatiš da si slep od nje i zbog nje, prigrli je i stavi u dubinu duše svoje, da ti traje večno i da traješ večno.
štrajk. Živeo štrajk! Ljudi moji, da vi znate kakav je to bio susret dveju koža. Ove moje tvrde rebraste kože i kože jedne fine, nežne dečje kože, neke kao duša. Ah, Bože, kako li je samo ono nežno dečje dupenci izdržalo mene ovakvog ružnog i opakog. Zašto tako jako jaučiš, bebi držaču krpljenih pantalona? Čekam kada će gazdarica dreknuti. Dole ćemo da čuvamo stajno upotrebljive stvari. Ne zaprkavaj, bedna grančice, ako si prut, nisi batina. I shvati, nisam te malo dete koje se plaši tvoje pojave. A moja muka je velika. Kažeš je muka velika? I muka i tuga. Ti imaš tugu, ja imam tugu. Ja sam onaj koga se boje. Ja sam onaj koga ne biraju po lepoti. Dovoljno da sam tanak, savitljiv i da lepo pijučem. Alo, brutina glupa. Tužan sam jer me pri nekih pola sata moj nervozni gazda skinuo sa svojih pantalona i tako izdevetao svog sina od samo 6 godina. Zbog nekog običnog dečeg nestašluka. Čak i nebitno što je klinac uradio. Matorac je došao nervozan sa posla, tamo su se vada svađali sa nekim platama i sa rukovodiocima. I onda je tip ispadao bez na ovom matošnom dupencetu. Joj, majko mila, kako je klinac tužno jecao. Tužno, zaista tužno, znam kako ti je. I ja sam tako puno puta tugovala. Samo dreknu, daj Mirka Sormara pa udri. Ali ja više ovako neću. Ne želim da tučem decu. U stvari, ja ne želim nikoga da tučem. Da. Jedino zbog čega sam pravna mjesta da budem držač pantalona. Da, i ja želim da rastem na drvetu, da cvetam, da rađam. Jabuke, kruške, šljive, kajsije, sve ono što deca vole da jedu. To želim. Zato sad ozvaničavam. Ne želim da tučem decu. Od danas stupam u štrajk. Momče, emotivan si, ali prilično nepraktičan. Mi prutevi imamo jednu izreku. Jedan prut se lako slomi, ali zbijena gomila pruća teško. Ne razumem. Sve jedno Burazeru priču ne kapiraš, ali slušaj me sada. Dobro, ako bismo ti, a zatim pa znaš. Sva takozvana vaspitna sredstva koje matorci upotrebljavaju za vaspitanje mališana. Dakle, kada bismo mi organizovali pobunu protiv odluka tih nerazumnika koji nas koriste za obračun sa najslađim stvorenjima na svetu, to bi već imalo efekt. Matorci bi onda morali da razmisle. Ako bismo im svi uskratili svoje usluge, jedino sredstvo bi im bila reč. Lepa reč. Dalje, da pozovemo i Varjaču. Varjaču? Pa nisam baš siguran da li ona pripada našoj vojsci. Ja sam je do duše gledao nebrano puta kako je treznila pijene muževe. Tako da bi se njene pobuni i oni najviše obradovali. Jednom sam ih gledao i u obratnoj situaciji, ali decu. Da, pa i pre neki dan naš mali Duce seo na mamine nove naočare i Varjača opet proradila. To je stvarno bila užasna scena i bolje što nisi gledao. Varjača dakle? Varjača, pravi čovjek za pobunu. I Varjača, hajde da smišljamo dalje. Smišljamo dalje? Ja smišljam dalje. Svi ovi predlozi su do sada moji. To je samo dokaz koliko si ti tupi glup. Ja tupi glup? Ti si tupi glup. Ne predlaži ništa više, dovoljno smo svi čuli od tebe. Desna ruka, molim? Desna ruka. Ako išta više boli, to je onda desna ruka. Bravo, Prutino, desna ruka je pravi primjer siledžijskog ponašanja matoraca. Zvaćemo i nju. Mislim da će ona vrlo rado pristati da učestvuje u našoj pobuni. Sećate se kako je lepo rekao to čika Duško Radović? Ne tucite decu čak i ako su kriva, jer će i kasnije život ući kad nisu kriva. Tako je, nema više čekanja. Idemo u potragu za našima. Pa drugari, svi znate zašto smo se danas ovdje okupili. Ja sam došla na ideju da mi... Ti si došla na ideju? Ovo je sve bila moja ideja. Ja sad zaista shvatam da i ti nisi normalan. Ali gospoda, zar je zaista bitno čija je ova ideja? Ideja je veoma dobra i mi smo ovdje došli da bi je podržali. I ne samo
podržali, tu smo da sprovedemo u delo. Važno je čija je ideja. Ne može Krug da se titi tuđim perjem. On je nezreo da bi smislio ovako pametnu stvar. Dosta više svi. Stvar je vrlo ozbiljna i nemamo vremena za vaše prepirke. Kada budemo završili stvar, onda se prepirite do mile volje. Upravo tako, draga ručice, stvar je vrlo ozbiljna. Pre samo pola sata gazdarica me skinula sa noge i tako izdelatala onog svog malog derana da će me pamtiti do kraja života. Ljudi moji, ali ste vi komplikovani, a vi, gospođo Papučo, svojim dogodovštinama davite druge ljude. Mi smo ovdje radi posla i mislim da bi bilo najbolje da osoba koja je napisala ovaj tekst samo za vas napiše jednu monodramu pa pričajte do mile volje. Ako će imati ko da je sluša, dosta, od sada ja preuzimam komandu nad pobunom i molim da se moje komande slušaju. Da li smo mi to dobili diktatora? Bože, sa kime sam ja odlučila da idem u pobunu? Ovo je zaista smiješno. Pobuna može uspjeti jedino ukoliko je ja vodim. Ovo je najgluplja ideja koju su moje uši čule prethodnih 100 godina. Jedini uspjeh u pobunu bit će ukoliko ja budem vodio. Ovo je najbolji vic koji su moje uši čule od kada sam kao svečano odela mome biku slušao čobane. Jedini lud po svakoj logici treba da budem ja. Ja treba da budem ti. Ja napuštam ovaj skup. Ti. Uho moć, ljudi, uho moć, pa prestanite sa tom svađom, uho moć. Šta se desilo? Ljudi, juri me gazdarica, traži baš mene. Mali Dušan je opet nešto zabrljao i sad me traži da ga nome udaraju. Au, a sad vam je od hitno zahtevam da prestanu svađe. Proglašavam primilje izviti svih. Je li prihvaćeno? Prihvaćeno. Ja znam malog Dušana. To je najslađe dete koje sam ikada upoznao. Barjačo, molim te, ne ide da ga biju. Naravno da mi ne pada na pamet. Slušajte me sada dobro svi. Želimo li da pobedimo, moramo biti jedinstveni. Plan je ovakav. Svi zajedno uputit ćemo jasan proglas svim roditeljima ovog sveta da više ne želimo da učestvujemo u besomučnom uništavanju dečje psihe, prokletim batinama i proglasit ćemo se penzionerima. Izvinite, molim vas, ali ja još uvek dobro izgledam da bih bila penzionerka. Madam, bili biste najlađa penzionerka koja se ne ikada upoznala. Ajšu, utvaranje ostavi za posle predstave. Počnemo da pišemo proglas. Počnimo ovako, dragi roditelji. Da počnemo sa dragi, Bože, desnica ruko, pa moramo biti zvanični. Dovoljno će biti samo roditelji. Dakle, ovako. Roditelji, vaša deca su najveće bogatstvo koje vi imate. Najlepši poklon koji vam je Bog dodelio za života. Ponekad ta vaša deca jesu pomalo nemirna, neposlušna, dosađuju vam do podmara, ne pitaju vas kad niste raspoloženi za priču, traže više nego što biste im vi dozvolili, ali ipak razmislite malo, imajte malo srca. Da nije njih, ko bi vas ljubio pred spavanjem? Da nije njih, sa kim biste se mazili kada se vama mazi? Ili recimo da nije njih, ko bi vas poslušao da vam kupi cigare, ona kada vode u džezivri, a vi ste nervozni jer nemate ni evru. Zato, kada poželite da ih sprebijate, a to možete jer ste jači od njih, zastanite. Setite se naših reči. Niko vas nikada neće voleti više nego vaše dete, a vi nikoga ne volite više nego svoje dete. Posadite tog malog Namirka na koleno i ispričajte mu kako ste vi istinu valjalo počinili kada ste bili dete. Ali pošto vas roditelji nisu istukli, vi to više nikada niste ponovili. Probajte, možda uspe. Ako ne uspe prvi put, uspeće drugi put. Budite strpljivi i isplatit će se. Bićete srećni i vi i vaša deca. Upravo tako, dragi prijatelji. Ja se sećam Dušanove bake. To je bila jedna divna žena koja imala strpljenja za sve Dušanove nestašluke. Baš se sećam jednom prilikom... Naša poruka bila je jasna. Ponekad samo ja, bar malo, onako preventivno.
treperava ljubav. Najlepše je iskazana u stihovima Miroslava Antića. Čućemo pesmu Plavi čuperak u izvođenju Anastasije Marinković i Timoteja Kramplak. Čuperak kose obično nosi, neko na oku, neko do nosa. Ali ima jedan čuperak plavi, zamisli gde, u mojoj glavi. Kako u glavi da bude kosa? Lepo, u glavi. To nije moj čuperak plavi, već je mesanje iz 6. A. Pa šta? Vidjet ćeš šta. Kad jednog dana čuperak nečije kose tuđe u tvoju glavu uđe, pa se umudriš, udrveniš, pa malo pa pocrveniš, pa grickaš nokte i kriješ lice, pa šalješ tajne cedulice, pa nešto kunjaš, pa se mučiš, pa učiš, a sve ko je šta učiš. Izmešaš rotve i romboide, izmešaš note i piramide, izmešaš leptire i gradove, i sportove i ručne radove, i tropsko bilje i stare grke. I lepo ne znaš šta ćeš od muke. Sad vidiš šta čuperak plavi, kad ti se danima mota po glavi, pa od dečaka, pravog junaka, napravi tunjaka i nespretnjaka. Koder lasno, ona se spušča temu na oči, drugemu do nosa. Je pa koder plavi klas, ki drugi tiči v moji glavi. Koder v glavi, si pripravljen? V glavi, ti povem, ni moj, Sanja ga ima, taki hodi v 6. A. In potem? Bo že videl to zmešnjavo, ko koder tuji klas pride tudi v tvojo glavo. Ko dreveniš, se zresniš, za malenkost takoj zardiš, griziš nokte, se izmikaš, pišeš listke na skrivaj, niti dobro, a ne veš zakaj, in trpiš, kar učiš se, vse zdarobe se učiš, zmešaš redke romboide, zmešaš mesta in čuželke in eksotične rastline, stare grke, in želiš, da vse to mine, vidiš, kaj je koder pravi. Če se ti mota po glavi in iz fanta pravega junaka naredi narodo in benaka. Ovim je naš program završen. Nadamo se da smo uspjeli da na vas prenesemo sva naša osjećanja. Želimo vam prijatno večer.
Thank you.